Dan. Ovo je kanal Bakine kuhinje, dobro vi meni došli. Danas će biti nešto slano i to jedan veoma brz doručak. Za ovaj doručak, za ovaj recept, bit će nam potrebno nekoliko parčadi hleba. Možete onaj nasečeni, gotov, možete kupiti pa naseći kako želite. Zatim 200 grama sira, feta, tvrd, kakvi nađete, 2 jaja. Zatim malo susama, 1 kašika kisele pavlake, malo kačkavalja i treba će nam oko 200 grama suhomesnog droga. Znači, ono što imate, to ćete upotrebiti i vidjet ćemo sad da će nam još biti potreban i jogurt kad budemo krenuli da radimo. Znači, to sve zavisi od količine, odnosno koliko imate hleba. Jako se brzo pravi, kad otvorite ujutro frižider i vidite da nemate nešto bog zna šta, evo predloga za jedan brz doručak vašoj porodici koja je još spala. Znači, bez skora. Krećemo, ostanite, družite se danas sa vašom bajkom i naučite još nešto. Recept je baš namenjen početnicima i onim mladim mamama. Ja ću ovdje staviti samo 4 hleba. Sad, vi to znači možete stvarno staviti koliko želite. Znači, parčad hleba isečemo fino, umočimo. No to nije završeno, znači sad ćemo odosku. Možemo tu dodati još jedno parče. Sad ćemo narendati odozgo kačkavalja.
Samo ćemo malo. Ovo stavljamo sad u renu na 15 minuta na 200 stepeni. Samo da nam se malo zapeče. Idemo sad u renu. Evo našeg doručka, gotov je. 15 minuta je bilo dovoljno da se malo fino zapeče i sad je to spremno, fino, krckavo da se A kako miriše lepo. Samo ako ste gladni, boga mi, ovo je pravi izazov. Evo našeg doručka. Za tili čas. Napravite zaista sjajno, mekano, mirisno, lepše nego gibenica. Pa vruće ovako. Fantazija, vidjet ćete sad kad Dejka zagrize kako će to biti oduševljenje. Napravite, stvarno napravite, slikajte, pošaljite mi na Facebook stranicu Bakine kuhinje, domaći video recepti. Pišite mi, svaki kontakt možete sa Bakinom kuhinjom uspostaviti na tom kanalu, odnosno na toj stranici Fejsa. Znači, svako vaš komentar Baka odgovara. Pišite i družite se na kanalu Bakina kuhinja. Dođite tamo da se družimo, da uživamo u Bakinim receptima, a sve to možete ako se prijavite. Eto, želim vam svako jutro poslati nov besplatan recept, a morate biti prijavljeni. Ništa ne košta. Samo kliknite ispod videa taj crveni mali pravogončić, aktivirajte ga i aktivirajte ono zvonce. Morate obavezno zvonce aktivirati normalno ako idete preko telefona. Ujutru ćete dobiti u 8 sati nov recept i znaćete uvijek šta se krčka u Baknikove. To bi bilo sve za danas. Sutra ćemo vidjeti šta ćemo. Ima preko 700 recepata, treba smisliti šta uraditi za sutra. To mi je najteže. Zato molim sve iskusne kurice da mi šalju svoje recepte, pa ću ja nešto odabrati. Samo te nemojte nešto glamurozno i nemojte nešto teško i nemojte nešto skupo. Znači, nešto što može da bude za svačiji džep. Ljubim vas odavde i ja i Dejka do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se sutra ujutru, dragi moji, sa novim receptom, sa nekim novim članovima i sa nekim novim osmesima. Delite osmehe vašim prijateljima i činit ćete ih srećni. Ljubim vas, Bajka i Dejka. Evo ga presek i sad će to Dejka da zbriše. Izvoli, Dejka. Hvala, hvala. Ova krcka. Ala krcka. Lijepo krcka i još lepši zem, još je slabije. Odlično je. Fantastično. Fenomenalno. Fantastično. Verujte, probajte i bit ćete oduševljeni, zaista. Još ovako kad je malo toplo, da bude mnogo vruće. Prelepo. Ma, fantazija. Prijatno, dragi moji. Uživajte u svakom zalogaju.